Želim sve da vas pozdravim. Rekli su mi da se nismo dugo videli s ovog mesta. Prošlo je puno vremena od posljednjeg puta kada sam govorio. S Danilom smo o tome razgovarali. Ja sam se baš iznenadio da je to davno bilo. Nekako mi se ne čini jer tu sam uvek sa vama, tako da... Ne znam, ne mogu, a da se ne osvrnem na ono što se dešavalo u našoj zemlji. I na neki način, Bogu hvala što u ovom periodu i mogu da govorim sa ovog mesta i da razmišljam o ovoj poruci koju sam pripremio za danas. Zato što ono što je zadesilo naše društvo pre nekoliko nedelja je nešto što nas je šokiralo i što je poprilično uzdrmalo društvo u kojem vi i ja živimo. I pretpostavljam da i vi pratite šta se sve dešava i kako će to na kraju izaći. Ali ono što je meni interesantno jeste da se traže odgovori, zapravo da se traže odgovori na pitanje zašto se to desilo i traže se odgovornosti. Hoćemo da znamo zašto smo ovde dospeli i ko je odgovoran zbog toga. I slušao sam jednog mog profesora sa Fakulteta političkih nauka, on je pre neki dan gostovao na jednoj emisiji i onda je rekao ovako, da problem u našem društvu su loši uzori. Loši uzori, zašto? Jer je vrednosni sistem srušen ili ne postoji. I zbog lošeg vrednosnog sistema rađaju se neki loši uzori koje prate naša deca i zato smo dospeli ovde gde jesmo. A deo stvaranja dobrih vrednosti, rekao je on, je obrazovni sistem. I onda je on govorio o nekim reformama koje treba da se dese da bi se društvo vratilo ili da bi se stvorili neki uzori u koje ćemo gledati i reći i mi želimo da živimo ovako. To je jedna strana medalje. To je ono što društvo priča zašto smo ovde. Traži odgovore i odgovorne. A šta mi pričamo? Koji su naši najčešći odgovori na ovo društvo, na ovo dešavanje u društvu? Pročitao sam razne komentare na Facebooku. Neki kažu, Bog je proteran iz škole. I sada je u školama to i to, nema ovo, zato nam se to desilo. I ko je onda odgovor? Bog što nije u školi? Koga mi... Ili ko je odgovoran sad? Šta hrišćani kažu? Šta je naš odgovor na ovu priču? Šta je vaš odgovor na ovu priču? Jer i nama treba neki uzor u koji ćemo gledati ovako i da kažemo i ja hoću da živim ovako. Ja sam i nazvao ovu temu danas doba velikih života. Zato što ja lično smatram, dragi moji, da je prošlo vreme velikih govora, mudrovanja, analiziranja, osuđivanja, ogovaranja, bacanja kamenja. Došlo je vreme velikih života. To se danas traži. Ja lično ne tražim neke dobre rečenice koje ću ispaliti da bi odgovorio na ovo pitanje, nego postavljam sebi pitanje ovako. Šta sam ja mogao da uradim, a nisam uradio, da ovoga ne dođe? To je pitanje prema meni. Ja uvek analiziram gde sam ja to zaustavljen ili se, ne znam, zaneo nekim stvarima, da nisam doprineo da se vrednostni sistem podigne. Ili šta nisam uradio, pa se taj vrednostni sistem urušio? To je moje pitanje. Kakav ja to život živim? Da li ja mogu da budem sada uzor nekome? Ili ću ja sa druge strane samo pričati, a neću živeti? I ono što je rekao jedan profesor, govornik, on je rekao, mnogo je lakše govoriti ono što smo naučili, nego naučeno živeti. I tu mi svi negde se zaustavimo. I mi koji govorimo sa ovog mesta.
lakše je ispaljivati naučeno nego to naučeno u našem životu živeti. E sad, naš najčešći odgovor na ovu priču jeste zlo i odgovorno. Đavo i odgovor. I tu na neki način staje čitava priča. I ne idemo dalje. Našli smo krivca i to je to. E sad, ja bih želeo malo da vas provedem kroz Stari Zavet i kroz čitavu priču o zlu, o grehu, onome da probamo da razumemo zašto se mi ovde nalazimo, gde se nalazimo, a onda nešto što je mene oduševilo, a to je kakav je Boži odgovor na to zlo gde mi danas živimo. A to sigurno nije mudrovanje i dobre rečenice i dobri govori, nego nešto sasvim drugačije. I to sad meni daje snagu da vidim nadu i da kažem, ako budemo sledili taj Boži model odgovora na zlo, ima nade. Ali ako ne budemo to radili, ja ne znam, onda će se zaista ove stvari urušiti. Sve je počelo u raju, je li tako? Eva je uzabrala rod, zrveta, đavo je prevario, dala mužu svojemu i desilo se da je čovek pao pod uticajem zmije. I svojim činom neposlušnosti je potvrdio odluku da želi da živi nezavisno od Boga. To je naš problem. Što smo odlučili da ćemo živeti nezavisno od Boga? I rekli smo, Bože, ti nama ne trebaš. Mi znamo život da uređujemo sami. Ne treba nama niko da govori šta je dobro, a šta je loše. Ne treba nama nikakav uzor života. Mi znamo šta je dobro i šta je zlo. I mi ćemo svoje živote osmišljavati na svoj način. I tada se javlja kao prva posledica takvog stava nezavisnosti od izvora života, smrt. I mi do dan današnjeg nismo rešili taj problem koji se javio iz Edenskog vrta. Smrt. I od toga bežimo, bojimo se smrti i pokušavamo na razne načine da to rešimo, ali ne ide. I onda dolazi Bog, kada se sve to desilo, sreće se sa prvim tim bračnim parom i postavlja ženi jedno pitanje. I kaže, a Gospod Bog reče ženi, zašto si to učinila? Pazite pitanje. I koja je dubina u ovom pitanju? I šta to pitanje znači? A žena lako ispali odgovor i kaže, zmija me prevari i zato sam jela. Zašto Bog pita ženu, zašto si to uradila? Zašto vi pitate dete kada nešto napravi? Zašto si to uradio? Jer vi hoćete da čujete odgovor baš tada, ili smatrate da taj čin koji je on uradio će jednog dana da ima velike posledice? Zašto vi postavljate pitanje, a zašto si to uradio? Šta želite da čujete? Ili šta želite s tim pitanjem da postignete? On poziva čoveka i ženu da dobro razmisle o svom položaju koji su izabrali i o svojim postupcima. A vi ćete videti koliko je ovo pitanje važno, jer je ovo pitanje, pitanje koje poziva na ličnu moralnu odgovornost. Zašto je važno ovo pitanje? Zato što već u četvrtom poglavlju prve knjige Mojsijeve mi vidimo da zlo napreduje, da zlo nije samo zagriženi plot, da je ono počelo kao lično, ali da tamo neće završiti. Već u četvrtoj glavi, u njihovoj porodici, se dešava brato ubistvo. Zato što je Eva uzabrala rod, brat je ubio brata. A Bog pita Evu, da li si svesna šta si s ovim uradila? Otvorila si kutiju zla. Ali ona nije bila svesna. Ona nije znala šta je uradila. Ona je možda trenutno razmišljala, ali nije mogla da vidi do čega će sve to dovesti. Život nezavisno od Boga. Brat ubija brata. Greh neće ostati na tom individualnom nivou. A nekada, kada neko napravi neki greh, i mi ga onda pitamo zašto si to uradio, a on kaže šta te briga.
To je moja lična stvar. Jeste čuli to nekad? Šta se ti mešaš u moj lični život? Šta tebe briga šta sam ja uradio? Ali ovaj događaj iz Edenskog vrta kaže da to tvoje lično neće ostati tamo. Tamo će početi, ali neće tamo završiti. Počeće kao lična odluka, ali će se sa individualnog ili ličnog proširiti na kolektivni ili društveni nivo. I u 6. poglavlju prve knjige Mojsijeve vi već vidite da je greh uzeo toliko maha ili zlo, da su sve misli ljudskog srca svakda bile samo zle. Na početku imate jabuku, u 6. poglavlju imate pad čitave civilizacije, ako mogu tako da kažem, čitavog ljudskog roda. I na kraju prve biblijske knjige, prve knjige Mojsijeve, vi vidite da je greh postao sistemsko i strukturno zlo. Da ta zagrižena jabuka je sada postala sistemski i strukturni problem. Greh je sa duhovnog, o kome mi najčešće govorimo, postao socijalni problem. Ako mi kao crkva rešavamo duhovni problem greha svakog pojedinca, kako crkva rešava socijalni problem greha? Problem društva. Jesu uopšte time bavimo? Jer uopšte o tome razmišljamo? Ili ne je važno šta je Jovan ili Marko i Vlado uradio? Da li je nama bitno što u Bangladešu deca rade za $5 dnevno ili mesečno? Nama to važno. Nama je važno kada odemo u radnju da kupimo majicu koja vredi 200 dinara ili 300 dinara. I da budemo srećni, jer smo je jeftino kupili. Ali tako? A na toj majici piše gde je ta majica proizvedena. Jeste zapazili to? Da li ste se zapitali ko je tu majicu napravio za 300 dinara? Jer vas briga uopšte za to? Ili kažemo, pa to se mene ne tiče. Važno je da ja imam ispravan odnos sa Bogom. A to što tamo negde neko pati u sistemskom i strukturnom zlu, to nije moje pitanje. Je li to naše pitanje? Zlo se organizuje u sistem. I druga knjiga Mojsijeva, to je druga knjiga u Svetom pismu, kaže da je narod Boži bio u Egiptu 400 godina, i da je bio ugnjetavan, tlačen, ubijan u jednom sistemskom i strukturnom zlu. Događaj ide u Egipat. Egipat je prikaz otelovljenog zla. To je metafora za svaki sistem koji porobljava. Naravno, Egipat je bio i geografsko mesto, kasnije ćemo o tome reći, ali on je metafora od tog Egipta pa do kraja, do otkrivenja. Egipat je simbol ugnjetavanja. Zlo je postalo sistem i on sada ima strukturu. To više nije zagriženi plod prvog čoveka. Greh je postao sistemsko i strukturno zlo koje ugnjetava, postao je socijalni problem jer jedan narod ugnjetava drugi narod. Jer je došlo do podele, raslojavanja, neki su jači, iskorišćavaju druge. I narod je u Egiptu tlačen, ugnjetavan, mučen teškim radom i na kraju ubijan. I Gospod reče, ja ne mogu da trpim takav svet. I onda kaže, dobro sam video nevolju svog naroda. Bog vidi nevolju svog naroda u Egiptu. Gospod čuje viku onih koji su potlačeni od zla koje mu činješe naštojnici, jer poznah muku njegovu. I Gospod silazi, on se uvek predstavlja u glagolima. On vidi, on čuje i on će nešto s tim uraditi. Znači, naš Bog, važi moj, ne može da trpi nasilje. On je osetljiv kada neko jači bije slabijeg. I kaže, video sam i čuo sam i nije mi svejedno, uradit ću nešto sa time.
I to je drugi ključni tekst u Svetom pismu, druga Mojsijeva, treće poglavlje. I reče Bog, video sam, čuo sam, sišao sam da ti izbavim iz ruku egipatskih, iz sistemskog i strukturnog zla. I ne samo da ću da te izvedem, nego ću ti dati zemlju dobru, prostranu, zemlju gde teče med i mleko. Bog se ne miri sa sistemom koji je napravljen u ovom svetu. Četristo godina vikali, Gospod je čuo, on uvek čuje, ako se vi danas nalazite u nekom Egiptu. Ako vi živite negde gde vas neko ugnjetava, gde vam uskraćuje slobode, pritiska vas, znajte da Bog vidi vašu muku. I da mu nije sve jedno i da će nešto sa time uraditi. Ali pošto je to sistem, nekada će proći skoro 400 godina da Bog odreaguje. Sistemi se ne menjaju tako lako. Hollywood nas uči da se problemi rešavaju za 90 minuta. Ali u životu to nije tako, je li tako? Mi bi hteli da Bog ovako odreaguje na naše molitve. Ali to baš ne ide. Oni su 400 godina vikali i vapili. I Bog je čuo. I uradio je nešto. Izveo je taj narod i za Jevreje izlazak iz Egipta je najveći događaj. Za njih izlazak je put. Znači, izlazak u pustinju je sloboda. A šta je pustinja? Prazno, pusto mesto. Ali za njih je to put u slobodu. I Bog izvodi milionski narod. Formira naciju tamo u pustinji, daje im vrednosti, daje im okvire i obećanu zemlju, gde će teći med i mleko. I kaže im, videli ste šta sam učinio Egipćanima i kako sam vas kao na krilima orlovim nosio i doveo vas k sebi. I sada, ako dobro uzaslušate glas moj i uščuvate zavet moj, bit ćete moje blago. Imam posebna osjećanja prema vama, kaže on. Bićete moje blago mimo sve narode, premda je moja sva zemlja i bit ćete mi carsko sveštenstvo i poseban narod, narod svet. Mi uglavnom se bavimo tim duhovnim problemom greha i ličnim. I ovo je jedan od najvećih govornika koji ikada živeo, Billy Graham. I kažu da je on, jedna anegdota bilo, kaže, uvek je propovedao, čak i kada je isprobavao mikrofon. Kad god su ga pripremali i kad su mu stavili mikrofon, znate da treba ono. On to nije radio, nego je rekao Jovan 3.16. Uvijek je citirao taj stih. I onda su ga pitali, zašto? On kaže, čak i taj tonac tamo da čuje evanđelje. To je bila njegova poruka. Zašto? Zato što je razumeo da je greh lična stvar i da trebaš nešto da uradiš po pitanju svog ličnog greha. Treba da se vratiš Bogu, da se pokaješ i Bog će te primiti. Imate neki citat ovde koji je on rekao. Međutim, pojavio se jedan drugi čovek koji žive u Americi. Amerika je tada bila hrišćanska zemlja. I on kaže, lični greh nije naš jedini problem. Ako je društvo podeljeno, ako jednim autobusom, istim autobusom, ne mogu da se voze i crni i beli, to je problem. Ako iz ove fontane ne mogu da piju crni i beli, a vi nazivate ovo hrišćanskom zemljom, šta kaže King? Ovde nešto nije u redu. I šta piše ovaj citat? Kada naši životi krahiraju? Onog dana kada kažemo to nije naš problem. Sistemsko i strukturno zlo nije naš problem. To nije važno. I King samo je tada, onog vreme kada je živeo, rekao, ovde postoji nešto što se zove serijsko, sistemsko i strukturno zlo. I mi moramo naći način da to rešimo. S jedne strane poziv pokaj se, a s druge strane poziv hajde da se suprotstavimo sistemskom i strukturnom zlu. Kako? Da li Biblija rešava ovaj socijalni problem greha? Egipat i anticarstvo, ponavljamo,
Greh se širi od pojedinaca na celu zajednicu društvenu, od Edenskog vrta na celu zemlju. Greh se širi od pojedinca do konflikta na međuljudskom nivou, da bi stvorio svetsku velesilu koja je u pobuni protiv Boga. I sama suština i čežnja greha je stvoriti carstvo koje će biti anticarstvo. Druga Mojsijeva počinje Egiptom, sistemom, državom koja je nasuprot ili protiv Boga. I zato Egipat ima 4 karakteristike. Događaj Egipta ili priča o Egiptu i Božjem narodu u Egiptu ima 4 karakteristike. Prva je, Egipat je stvarni geografski pojam, lokalitet, istorijski grad, gde je jevrejski narod stvarno bio u ropstvu 400 godina. Pod 2. Egipat je metafora za svaki svetski sistem koji porobljava, iskorišćava, ugnjetava sistemski struktur. Sad ne mogu da vam objašnjavam kako su Egipćani napravili sistem i strukturu. To vam je ona priča kada kaže, hajde da napravimo takvu priču da ne rastu, a da ostanu u našoj državi jer imamo blagoslov od Jevreja. I onda su im dali da rade cigle i postavili su nastojnike nad njim. I taj nastojnik imao svog poslovođa, a taj poslovođa svog poslovođu, a taj poslovođa svog poslovođu. I tako je napravljen sistem. I svako je nekome odgovarao. I ovaj najmanji je morao da odgovara najvećem. Ali naravno, to je druga priča. Egipat je metafora. Od tog lokaliteta pa do kraja u Svetom pismu je metafora. Treća stvar jako važna za nas. Egipat na još dubljem nivou je slika sveta u kojoj smo se vi i ja rodili. Mi smo se rodili u Egiptu. Mi smo obrazovani u Egiptu. Mi imamo egipatske škole. I u nama se bore dva identiteta. Egipatski i Boži. Na čiju stranu ćemo stati? Koliko je Mojsiju trebalo da se izbori sa tim egipatskim identitetom u sebi? Koliko? Gde je bio? Gde ga je Bog odveo da se izbori sa samim sobom? Koliko godina? Rastrzan. Kome ja pripadam? Kome ja? I tu je ta borba s kojom se vi i ja danas borimo. Jesam li ja njegov 100% ili sam ovoga sveta? To je ta borba. Jeću li ja pristati na konzumerizam ovoga sveta ili na asketizam na kojima je hrišćanstvo poziva? Hoću li ja udovoljavati svojim željama ili ću se boriti protiv svojih želja? I neprestana tenzija. Čiji sam? S jedne strane egipatski, a s druge strane Boži. Svako od nas se rađa sa tom grešnom prirodom koja nas vuče dole. Iskrivljuje naše razumevanje i vodi nas pogrešnim pravcem. I govori, ovo su vrednosti koje treba da živite. A Bog kaže, ovo su vrednosti kako sam zamislio život. A oni kažu, to je zastarelo, ovako treba da funkcioniše. A Bog kaže, izlazi iz tog sveta, ovako treba da se živi. Tenzija. Rekao mi je jedan moj brat u Baču, krstio se, došao u crkvu i kaže, znaš šta, nešto ovde nije u redu. Šta? Kaže, čovječe, ja dolazim u crkvu samo 2 sata. Samo 2 sata za 7 dana. A kaže, kad uključim televiziju, ona mi propoveda koliko sati 7 dana. Kaže, ja bih voleo da budem u crkvi više od 2 sata. Zašto? Jer sam tada izložen, a popodnevna bogosluženja prazna. Pastori, koliko ste vi u crkvi? 2 sata? Nedeljno, i to je dovoljno. Pa sve nas evangelizira samo tako. A mi još dozvoljavamo da nam nameće svoje vrednosti. Naravno, ja se smejem, zato što kad sam bio u Bačkoj Palanci, ja sam imao stan, trebalo mi je 2 koraka da uđem u crkvu. Eto, tako je bilo. Stan, 2 koraka, uđem u crkvu i jako nisam mogao da razumem vernike koji ne dolaze petkom i subotom. Jao, to mi je bilo strašno. Ali to sam se jao, nisam ja to njima rekao nikad ovako kao vama sada. Nisam hteo da vam opterećujem savest. E, kad sam došao u Beograd, onda sam shvatio šta je to. Sad živim na 15 minuta od crkve i sad razumem.
da je nekada teško. Sad razumem, ali tada nisam razumeo. Šta, obučem se, našminkam se i uđem u crkvu i super. Ali trebalo bi da više budemo izloženi reči Božjoj. Ne možda samo na bogosluženju, nego i u svojim domovima. Da ne dozvoljavamo da nas Egipat evangelizira. Egipat je simbol progonstva, ropstva u koji se svako od nas rodio. I četvrta stvar, svako od nas ima iskustvo sa Egiptom. I ti si bio negde gde si plakao, gde te neko gnjetavao, gde te neko pritiskao i tebi je bilo dosta. I tada si vapio ili vikao ka Bogu. I Bog je čuo tvoj vapaj i zato si danas ovde. Jer te Bog oslobodio iz svog ličnog Egipta. I doveo te kod sebe. Tako da možeš da razumeš one ljude koji su danas u sistemskom i strukturnom zlu. I kada je prošlo 400 godina, zapravo 400, izašli su iz Egipta, 40 godina su lutali po pustinju i Mojsije govori, evo već 40 godina smo u pustinji, na kraju smo putovanja i najzad ćemo ući u zemlju koju nam je Bog obećao. A kada su ušli, kada su se izbavili iz tog Egipta, onda ih je Bog učio kako da žive. E, ovo nam treba. I pogledajte, samo kroz citate, kaže ovako, a kada uđeš, kada se iščupaš iz Egipta, u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoju nasledstvo i naslediš je i naseliš se u njoj, uslovi tvog života će se promeniti. Više nećeš biti rob, sad će početi da ti rađa, sad ćeš postati blagoslov, imaćeš blagoslove, počinješ da zarađuješ, počinješ da gradiš kuće, počinješ da imaš imanje, sve se u tvom životu menja. Prilike se menjaju, više nisi prognanik, više nisi tuđin, sad si svoj na svome. Počećeš prosperitetno da živiš. I kaže, tada, uzmi prvina od svog voća one zemlje, koje ćeš prinositi od zemlje svoje koju ti Gospod Bog tvoj daje i metni u kotaricu i idi na mesto koje Bog tvoj izabere da onda nastane ime svoje. Drugim rečima, a kada se obratiš, kada te Bog iščupa iz ovoga Egipta, kada dođeš u crkvu, nemoj doći praznom rukom, kaže Bog. Nego uzmi jednu kotaricu i u tu kotaricu stavi sve blagoslove koje si dobio u tom novom životu. To ih Bog uči. I kada dođeš, nađi tamo sveštenika, kaže, koji će biti tamo i tada mu reci, ispovedaj, jako važno, braća moja i sestre, treba da ispovedamo, priznajem danas, kad god dođete ovde na ovo mesto koje izabra Gospod da nastane ime svoje, u Starom Zavetu je bio hram, onda treba da kažeš, priznajem danas, ja sam bio stariji brat, imam brata Mišu koji je 5 godina mlađi, ja sam ga uvek stiskao dok nije priznao. I to ne može da mi oprosti do današnjeg dana. Bio sam stariji, jači i kaže, uvek si me mučio. A znate koliko sam, držao sam ga tako jako dok nije rekao, priznajem. Znači, to je bilo strašno. Mučio sam ga. Sistemski i strukturno. I eto, vidite, traume. Ne može da mi oprosti do današnjeg dana. A volim ga najviše na svetu. I zvao sam ga Đole, tepo sam ga. Vidite, priznajem, kaže, priznajem danas pred Gospodom Bogom svojim da sam ušao u zemlju. Znate šta znači ovo? On priznaje da su se prilike njegovog života promenile. Priznajem danas da to što sam danas ovde nije moja zasluga, nego je Bog čuo moj vapaj i nešto je uradio sa mojim životom. To je to značilo. To što sam ja danas ovde i što dobro živim, nije zbog mene, nego zbog njega. To ih je Bog učio. I onda je rekao, to nikada nemojte zaboraviti. Ko ste bili, a ko ste sada? I zašto ste sada ovakvi? Zašto sada znate odgovore na sva pitanja? A nekada ste bili u sistemskom i strukturnom zlu. A danas sve znamo.
A nije do nas, nego do njega. Priznajem danas pred Gospodom da sam ušao u zemlju za koju se zakleo Bog da će nam je dati i dao nam je. I kaže, a sveštenik neka uzme tada kotaricu iz svoje ruke i neka je stavi pred oltarom Gospoda Boga svojega. I tada ti treba da govoriš, tada progovori i reci, kaže, pred Gospodom Bogom svojim, otac moj beše siromak sirin i sišao u Egipat sa malo čeljadi i onda treba da ispričaš svoje iskustvo, tako kaže Bog. Ko si bio, kakav si bio, kako ništa nisi imao i šta je Bog za tebe uradio. I bio je tamo došljak i onda je postao veliki i silan narod, obilan na broju, ali Egipćani stadoše zlo postupati sa nama. Mučaše nas i udariše na naš teške poslove, a mi smo vapili, sak. To je jevrejska reč koja kaže uzdah bola, a mi smo, tako nam je teško bilo, kaže on. I Gospod je čuo naš glas i pogledao je našu muku i video je trud naš i nevolju našu. I izveo nas je iz Egipta. Rukom kreptkom i mišićkom podignu, to je bilo strašan događaj. Strahotom velikom i znacima i čudesima. I mi to nikada nećemo zaboraviti kako nas je Bog izveo. I doveo nas na ovo mesto i dao nam ovu zemlju. Zemlju gde teče med i mleko. Zato sada, evo, ja donosim sada blagoslove od roda ove zemlje koju mi je Gospod dao i stavljam ih pred Gospodom Bogom i klanjam se pred njim. I veselim se svakim dobrom koje ti je Bog dao. I pogledajte, od tih blagoslova koje si dobio, jer je obraćenje nastupilo u tvom životu, kaže Bog, treba da uživaju drugi. To nije samo za tebe. I mi se pitamo, a kome će ići to što dam? Kaže, bit će tamo i neki sveštenik koji živi zato što je tebi dobro. Potpuno otvoreno, Biblija kaže. I on treba da se raduje od tvog uspeha. I ne trebate toga vi da se bojite. Svi treba da se raduju od vašeg uspeha. A vi uspevate jer je Bog uradio nešto u vašem životu. To nije vaša zasluga. To kaže Bog. I tamo će biti i Levit, i došljak, i zato u Starom Zavetu imate toliko zapisa o socijalnoj pravdi. Pa ako bude žena, pa ako bude udovica, pa ako bude, zašto? Zato što od blagoslova koje ti imaš treba da uživaju drugi. To nije samo za tebe. Ali tu nastaje jedan problem. Kada se promeni okolnosti tvog života, kada budeš imao siguran izvor hrane, siguran izvor primanja, imat ćeš jedan problem. A to je da zaboraviš na svoju prošlost. Da se malo zaboraviš. Zaboravit ćeš svoje iskustvo. Ko si bio, kakav si bio, kako ništa nisi imao, i to je problem. I zato u Starom Zavetu imate jednu reč koja kaže kako. Čega da se sećamo? Šta kaže za subotu? Sećaj se. Čega da se sećamo? Čega se vi sećate u subotnji dan? Sećaj se čega? Pa da nisi sam sebe stvorio, nego da imaš stvoritelja, da ima neko ko je veći od tebe, koji te je tako napravio, nemoj to nikada da zaboraviš, nisi sam. Postoji on i postojiš ti. On može bez tebe, ali ti ne možeš bez njega. I zato se seća, nemoj to nikada zaboraviš, nisi ti heroj ovoga sveta. Ko te on drži, svake subote. A ljudi imaju tendenciju da zaborave. I da kaže, ma ne. I zato temelj Starog Zaveta je reč zakar ili sećaj se. I Bog je čitavu religiju u Starom Zavetu okrenuo tako da se sećaju. I sve što su radili imao bio jedan cilj, da ne zaborave svoje iskustvo. Ja danas priznajem pred Gospodom, zato ih uči. Ne smeš da zaboraviš blagoslove koje si primio. Ali kada u životu bude išlo glatko, može se desiti. Zato prihvati se reči i ispričaj svoje iskustvo, da ne bi zaboravio da u crkvu ulaziš praznih ruku. Uvek u crkvu dođi sa nečim što će te podsjećati da ti je Bog dao. Jer neko drugi mora da ima blagoslova
od blagoslova koje si ti primio. Jer Gospod blagosilja tebe da bi preko tebe blagoslovio druge. Ti si dobio da bi drugi imao. Možete to da razumete? Znate ovaj događaj kad su učenici lovili cele noći? I ne mogu da upecaju ništa. I ujutru dolazi Hristos i kaže, probajte da bacite mreže s druge strane. A oni kažu, pa će, nema logike, mi smo eksperti. On kaže, samo bacite. I kakav je bio ulov? Ogroman ulov. I šta su uradili? Napunili su čamac. I kada su napunili čamac, šta su morali da urade? Da dele drugima da ne bi potonuli. Pogledajte sada. Jer ako ne bi podelili, blagoslovi bi ih odveli na dno. Zato živeti znači deliti se sa drugima. Bog je tebe pozvao jer ljubi one oko tebe. Zato što preko tebe želi da blagoslovi druge. I moj savjet za vas, ono što mi najviše u crkvi volimo jeste kada se ovde neko pojavi da priča svoju životnu priču. Uzmite jedan lep papir kući ili jednu svesku i moj deda oče naš, koji mi je rekao da bi voleo da bude više sati u crkvi nego pred televizijom, je uzeo jednu svesku, i ja imam, i napisao svoju životnu priču u tu svesku. I na svesci piše moj život. Napišite u toj svesci za šta ste vi zahvalni Bogu. Napišite svoju životnu priču. A zatim to svoje iskustvo podelite sa drugima. Ovo sam bio, ovo se desilo i zato sam danas ovde. Šta je Gospod uradio za tebe? Iz čega te on iščupao? Koje je Egipte on srušio da bi ti danas bio ono što jesi? I metod sećanja u Starom Zavetu su bile žrtve, praznici, proslave i molitve. I zato su imali taj sistem da idu na praznike i da donose i prvine i daju darove i tako dalje. I nonstop su se posećali. Treća Mojsijeva o tome govori. I koji je bio Boži odgovor na sistemsko i strukturno zlo iz koga su izašli, a to je Egipat? Ovo će vas šokirati. To je stvaranje novog tipa zajednice. Boži odgovor na sistemsko i strukturno zlo je zajednica koja će živeti po drugačijim vrednostima. U ovoj zajednici se moć neće upotrebljavati da bi se ljudi gazili, nego će se moć ili blagoslov upotrebljavati da bi se ljudi podigli. Faraon neće vladati nad podanicima, nego će podanici jedan drugog hrabriti. Obrnuta piramida. Ovde će oni koji imaju deliti sa onima koji nemaju. I kada je tako crkva živela, dela drugo poglavlje, kako je zajednica ili društvu u kome su oni živjeli reagovalo. Jeste čitali dela? Jer crkva cvetala tada? Jer se desilo procvat? 5.000, 15.000 i tako dalje. Kako? Zato što je zajednica živjela ovako. Po prvi put nije važno ko si, odakle si, da li si žensko, muško, bogat, siromašan, grk, jevrejin, robo, slobodnjak. To uopšte nije važno u toj zajednici. Tamo su svi jedno, jednaki, ravnopravni. I kada je Bog pozvao prvog čoveka, mislim prvog čoveka, Avrama, šta mu je rekao? Znate šta mu je rekao? Ti ćeš biti blagoslov. Ja ću tebe blagosloviti i gde god se ti pojaviš, ti ćeš biti blagoslov. I sada, ako je svako od vas jedan Avram, i ako je svakog od vas Bog pozvao, a verujem da jeste, izveo vas iz zemlje Misirske, on je tebi rekao ovo, ti ćeš biti blagoslov. Kome si ti blagoslov? Drugim rečima, ti ćeš biti uzor dobrog života. Drugim rečima, od tvoje religije, ko još ima blagoslova sem tebe? Ko još uživa jer si ti adventista? I zato ja kažem, prošlo je doba velikih priča, mante se priča i mudrovanja, došlo je doba velikih života. To se danas traži. Ko će još imati blagoslova od tebe?
I zato u Mateju 25 Hristos kaže, razdelit će ovce od jaraca. Šta će reći jednima, a šta drugima? Eto, to vam je priča. Matej 25 kaže, koje još, Hristos će postaviti na posljednjem sudu ovo pitanje za svakog od nas, koje još imao blagoslova od tvoje religije? S kim si se delio sa tim blagoslovima koje si imao? Jer prava religija mora da dodirne sebičnost ljudskog srca. Ako religija ne dodiruje sebičnost, to nije prava religija. To je novi tip zajednice. A Bogu je potrebna takva zajednica. I kad Gospod Bog kaže Mojsiju u zemlji Misirskoj, reče mu ovako. Ja sam Gospod i kaži Faraonu, caru Misirskom, sve što sam ti kazao. I Mojsije reče pred Gospodom, evo, neobrazanih sam usana, pa kako će me poslušati Faraon? A Gospod reče Mojsije, evo, postavio sam te da si Bog Faraonu. Jeste zapazili ovu rečenicu? Bog kaže Mojsiju, ja sam tebe postavio da si Bog Faraon. Da li je moguće da će on biti Bog Faraonu, a brat tvoj bit će prorok tvoj? Zašto je Bog rekao Mojsiju da će ga postaviti za Boga Faraonu? To je jedna veoma važna istina, da je Bogu potrebno telo da bi se predstavio Faraonu. Potreban mu je neko preko koga će se predstaviti ostalima. Bogu je potrebno telo i krv, jer vam to zvuči poznato. Koga je Bog poslao da se predstavi ljudima? Ako Faraon mora da razume ko je i kakav je Bog, onda je Bogu potreba neko preko koga će se on predstaviti. Ali ne samo pojedinac, Bogu je potrebna i čitava zajednica. A Mojsije izađe na goru k Bogu i povika mu Gospod zgore govoreći. Ovako kaži domu Izraeljevu. I reci sinovima Izraeli, videli ste šta sam učinio Misircima i kako sam vas kao na krilima orlovim nosio i doveo vas k sebi. Sada, ako dobro uzaslušate glas moj i uščuvate zavet moj, bit ćete moje blago mimo sve narode, premda je moja sva zemlja, i bit ćete mi carsko, svešteničko i narod svet. To su reči koje ćeš kazati sinovima. Meni je, kaže Bog, potreba ne samo i pojedinac, ne samo ti, meni je potrebna i zajednica. To je odgovor na sistemsko i strukturno zlo. Bog je uvek razgovarao sa pojedincima, ali ovo što se desilo na Sinaju, to je jedinstven događaj. Nikada Bog nije progovarao u čitavoj zajednici. I Bog će sada progovoriti jer želi da premosti udaljenost koja postoji između njega i nas, jer ima vez za nas, a ta vez je, vi ćete biti moji carevi i sveštenici, upoznavat ćete ljude sa mnom. I sada više neće biti samo Mojsije taj koji će biti Bog, nego čitava zajednica će biti zajednica preko koje će Bog delovati. On želi da oni budu slobodni, da budu drugačiji, sveti, odvojeni od drugih. U suštini, Bog je preko Mojsija rekao ovako, iako meni pripada cela zemlja, radi mog odnosa sa ljudima, treba mi telo. Želim da imam oruđa preko kojih će me čovečanstvo upoznati. Zbog toga ćete mi vi biti sveštenstvo, narod, svet. I u vreme kada su Izraelici izašli iz Egipta, sistemsko i strukturno zlo već zarazilo čitavu društvenu zajednicu, a Bog je na to odreagovao tako što je organizovao potpuno drugačije društvo. Sistemskom zlu se suprotstavio sistemskim dobrom. Novi tip društva, sveti narod kome je rekao, vi ćete biti društvo u kome će sve biti drugačije. Vi ćete biti zajednica gde na vrhu piramide ne sedi Faraon, koji ima svoje podanike i gde najviše trpe oni koji su na dnu. Vi ćete biti zajednica koja će biti osetljiva na vapaje onih koji su ugnjetavani. I zato sam vas blagoslovio da druge blagosiljate. Da ne budete gluvi, nego da čujete i da intervenišete. I vi ćete biti drugačiji tip zajednice. Vi ćete biti sveti narod koji će pokazati svim drugim ljudima da se može, dragi moji, živeti i po drugačijim vrednostima. Mi smo zajednica koja treba da ustane sada i da pokaže društvu koje traže uzore da se na ovom svetu može živeti drugačije. Možemo li to?
Ili smo isti koji oni? Je li nas hrišćanstvo promenilo? Jer doseglo u dubine našeg bića i raskrinkalo vrednostni sistem ovoga društva i reklo, može se živjeti drugačije. Tako je Bog odgovarao. I onda, zato su Jevreji do današnjeg dana takvi kakvi jesu. I kada je Solomon zavladao i kada su imali svoju carica Savske i mnogi drugi su dolazili jer su videli da je Bog sa njima. Ne trebamo previše pričati. Ja znam da je lakše pričati naučeno nego živjeti, ali došlo je vreme da živimo. Ne da pričamo, da živimo ono što smo naučili. Isus će doći i govorit će, iziđe vreme ili nastalo je vreme i postalo je carstvo Božije. Pokajte se i verujte evanđelje. Šta je zapravo Hristos time rekao? On je rekao, carstvo Božije oslobođenje od režima i vrednosti društvene zajednice. To je Hristos propagirao. Rekao je, vi možete ostaviti ovaj svet i živjeti drugačije. Živjeti u Božijem carstvu znači živjeti životom koji je sastavni deo Božijeg događaja, Božije priče. I mi smo ambasadori tog carstva. I mi ne da, znate koja rečenica me jako zabrinjava, kada mi kažemo nema vremena, mi kao adventisti posebno, nema vremena, Hristos dolazi. Jeste čuli tu rečenicu? Zašto, braćo, nema vremena? Ja bih rekao, jer nema vremena za život. Kao da svi gledamo na onaj Hristov dolazak, a ne živimo kako treba. Ja bih rekao, mora biti danas vremena za život. Mi svi gledamo kada će Hristos doći, a šta je sa ovim danas? Šta je sa carstvom Božim sada? Mi govorimo o nebeskom carstvu kao o budućnosti, a šta je o sadašnjosti? Imamo li mi šta da ponudimo ovom svetu? Hristos kaže, kada je rekao iziđe vreme i približi se carstvo, on kaže došlo je vreme kada imate mogućnosti da živite u novom vremenu, u novoj dimenziji. Na nov način kako ranije niste živeli. Više ne morate živjeti životom kupovanja i prodavanja, konzumerizma, rada i odmora, disanja i smrti, možete živjeti i život u drugoj dimenziji. Vi vidite da je to sve drugačije u Svetom pismu. Ali da nas ovaj svet gura da živimo kako su oni zamislili. I taj život koji Hristos nudi nije život osvete, osude, poniženja, izolacije, ogovaranja. To nije taj život. Život koji Hristos nudi je život podizanja, život afirmacije, život radosti, život nade. Sasvim druga priča. Život gde si primio blagoslove, ne da ih naplatiš, nego da drugi uživaju od toga. Zato ti Bog daje. I ovo carstvo nas poziva da se pomirimo sa Bogom, da se pomirimo sa bližnjima, da se pomirimo sa svojim neprijateljima, kaže Hristos. To znači živjeti drugačije sa sobom, sa drugima, u društvenoj zajednici, u odnosu prema svime i svemu i svakome. Sveštenici. I kaže, bit ćete carevi i sveštenici. I pokušajte sada da zamislite, i to je kraj. Najzad smo došli do kraja. Pokušajte da zamislite. Bivši robovi, bez igde ičega, nemaju ništa. 400 godina ugnjetavani, maltretirani. On njima govori, vi ćete biti carsko sveštenstvo i narod svet. A oni kažu, mi? Pa šta sam ja? Samo običan rob. Niko i ništa, bez prošlosti, bez zemlje, bez ičega, nula. A on kaže, ne, ti si sin i kćeri nebeskog oca. Od sada, kaže Bog, drugi će te gledati u drugom svetlu. Od sada će na tebe gledati u drugom svetlu. Više, kaže Bog njima, te neće predodređivati tvoja prošlost. Nije važno ko si bio, kaže. To je iza tebe. Sada ulaziš u novi događaj.
Sada dobijaš... Sada postaješ sin i kćerka nebeskog cara. I zbog toga možeš biti sveštenik i zbog toga možeš prenositi znanje drugima o meni. Nije važno ko si. Važno je šta danas postaješ. Predstavljaćeš onoga koji te oslobodio iz ropstva. Ti si bio siromah sirin, lutalica, ali sada si pripadnik posebnog naroda. Bićeš drugima umjesto Boga. Doživeo si promjenu. Nešto se desilo u tvom životu. I sada ćeš svima oko sebe, ti, biti vest. Oni će gledati na tebe i ti ćeš propovedati o toj promjeni. Zbog toga što je Bogu potrebno telo da bi se mogao otkriti drugima. Odabrao sam tebe da kroz tebe blagoslovim ostale. Dragi moji, Bog uvek poziva ljude da se sretnu sa njime. I ta vest koju treba da preneseš, si ti sam. Ti si vest. Ne priča koju ćeš pričati, nego ti sam. Šta ljudi vide kada vas vide? Vas, nas. I ja sam tu. Videli promene. Čeznuli da i oni postanu ono što smo mi. I mi ne treba da se stidimo da im govorimo o veri koju mi živimo. To je vera kada je nekada dole i kada je nekada gore. Ne treba da pričamo samo o onim sjajnim našim dostignućima ili o idealima koje nikada u životu nismo dostigli. Nego im trebamo da pričamo kako je to živeti sa Hristom. Kada smo dole, kada smo gore. Ali Hristos je tu. I sećam se, Macura je tu proučavao sa nekim momkom i onda ne je pričao na jutarnjem gde on njemu ispričao šta je to adventizam, kako on može da se obrati, sve super. I taj dečko kaže, hvala ti lepo, ali ja to ne mogu. A Macura kaže, pa kako ne možeš? Kaže, ne mogu. To što si ti meni ispričao, to ne mogu, kaže on. A onda je on njemu postavio sljedeće pitanje. A jer možeš ti? Jer živiš ti ono što si ti meni rekao? To nam je Macura pričao na jutarnjem. I onda kaže Sale, čoveče, onda sam shvatio da sam ja njemu ispričao religiju koja je kristalno čista, hirurški čista, a nedostižna. Pričajte ono kako vi živite i nemojte se toga stideti. Vi ste vest, vi ste priča. Sve svoje borbe, sve... Kažite ljudima i ljudi će se poistovetiti sa vašom pričom i reći će i ja želim tako. Kako ustaješ, kako se dižeš, kako te Hristos, gde si bio, kakav si bio, kako si pao, kako se kaješ, kako te Bog podiše. Tvoj pad čini da tvoja vest bude autentična. A Bogu su potrebni ljudi koji su autentični. Ja smatram da mi kao zajednica smo avangarda kada su u pitanju vrednosti. Samo još da te vrednosti živimo. Da nađemo balans između priče i života. To nama treba. I da se postavimo, da se otkrijemo i kažemo ljudima, može se živeti i drugačije. Bog ima zajednicu onih preko kojih širi svoje carstvo danas. A vi ste svi vredni za njega i pripadnici tog carstva. Neka vas Bog blagoslovi, budite hrabri i ne dajte se zlu nadvladati. I završimo jednom za svagda sa tim egipatskim identitetom. I postanemo sinovi i kćeri Božije. Amen.